Zdravo Bojano, evo nalazimo se na snimanju modnog editorijala za magazin Story, pa kako se provodiš? Zvuči kao kliša, ali stvarno super zato što znam sve ljude, radili smo puno puta zajedno, tako da najopuštenije. Mislim, izvrčano najbolje iz mene, mogu da kažem, kao i uvek. Kako ti se sviđaju haljine koje je Ivana Rabrinović odabrala za tebe? Pa, ona i ja se znamo stvarno dugo i ona i privatno me zna i, ovaj, da kažem, profesionalno i kao i uvek, mislim, nekako dobro, ja više volim opušteniju garderobu, međutim, sad je tema bila ovako malo ozbiljnija, ali ovaj, sve haljene su prelepe. Ja nemam neki stil, možda je to greška, možda nije, ali ja uvek nosim samo ono što mi je udobno. Sem ako, naravno, neke prilike ne zahtevaju od mene da moram da se obučem ovako, baš po nekoj, u nekom određenom stilu, ali u suštini ono, ja volim da mi je udobno i volim da sam opuštena u tome i nekako nisam rob tih modnih trendova. Ono što ja nosim, mogu da nose ono i mlađe žene, mislim, uglavnom oblačim se mlađe dosta ovaj, nego što imam godina, to je možda mana ili prednost, ne znam, ali ovaj, najviše volim ono što kažu casual garderobu i ni nešto mnogo šminke, nego nešto ležerno u čemu mogu da budem i ujutru i preko dana i uveče, ali nešto što bi ispratilo celi dan, eto, a to je uglavnom udobnost. Da li ima nešto novo u tvojoj karijeri? Ima novo, mislim, nije više novo. Pre nekih 8 meseci sam počela da radim na TV Prva, tako da ovo, to je stvarno ovo, nešto što je meni veliki profesionalni izazov da radim sa tolikom grupom profesionalaca koji su odlični u svom poslu, tako da mislim da je ovo, što kažu, početak nečeg divnog i velikog i radujem se tome.